Sada vas vodimo u vrlo neobičan trening centar na Novom Beogradu. Tamo se pripremaju naši najbolji pekari koji će braniti boje Srbije na Evropskom prvenstvu u Francuskoj. Kao što vidite, sa njima i naša Maja Spirić. Majo, dobro jutro. Dobro jutro, Ana. Evo, vežbam i ja. Vežbam, možda ću na nekom sledećem evropskom prvenstvu ja biti član njihovog tima, nikad se ne zna. Trenutno pokušavam da napravim francuski baget, u stvari da ga formiram onako kako propozicije nalažu. Ovoga jutra sa mnom jedan od najmlađih članova ekipe Filip Ribać i kapitan ekipe Naser Idrizović. Dobro jutro, srećan rad. Za početak, kako meni ovo ide? Odlično. Ja pokušavam, kao vi, nešto, čini mi se da rušim zadate proporcije, ali trudim se. Filipe, za početak, kako si saznao za ovo takmičenje? Šta za tebe uopšte znači da praktično još si u školi, a imaš priliku da učestvuješ u ovakvom takmičenju? Da, ja sam imao takmičenje saznao preko škole. Preko škole sam čuo za ovo i prijavio sam se i nisam se ni nadao da ću ovako nešto da postignem. Potičeš iz pekarske porodice. Kako su tvoji ukućani, i deda ti je pekar i otac ti je pekar, kako su tvoji ukućani reagovali kada si uspeo da uđeš u tim najboljih pekara Srbije? Da, ja sam treća generacija, prosto su oduševljeni, pogotovo deda, njemu je baš drago što sam treća generacija, što sam ovo nastavio. Potrudit ću se da sve njih prevaziđem i nadam se da ću uspeti u tome. Reci mi, koliko je naporno ovdje u Le Zafre pekarskom centru, okupljate se kada završite sve obaveze, praktično okupljate se, timski je rad. Moramo da kažemo, uz tebe jedna mlada dama predstavlja onaj mlađi deo tima. Da, sa mnom je Danica Ćirić iz Pirota i ona će s nama isto ići kao mlađi pekar Srbije sa mnom. Isto sa njom se pripremamo zajedno u timu. I reci mi samo kratko, u kojoj ćeš kategoriji ti učestvovati? Ja učestvujem u kategoriji kvasno testo za desu, kao žurka, rođena sam žurka, i pravit ću razne oblike, pletenice, ježiće, mačiće, ježeve, zečeve, sve žive. Morat ćeš to kasnije malo da mi pokažeš. Nasere, vi ste baš u poslu, ja moram da vas pitam, ne ste mi ove mlađe generacije, vi ste već iskusan u pekarstvu. Koliko mlađe generacije slušaju na izvestan način, vi ih i trenirate, prenosite iskustvo, ode moj baget. Pa evo Filip, hvala Bogu, sve to upija, mlad je, interesuje ga i sve pita, sve mu kažemo, tako da gledamo da prenesemo sve što znamo. Jedan deo takmičenja jeste baget, takmičenje je u Francuskoj, rekli ste mi, dolazite na njihov teren i morate da se bavite njihovim praktično tradicionalnim hlebom. Je li to teško? Pa jeste, s obzirom da je to novina za nas, raditi sa tim kiselim testima, raditi sa propozicijama sa malo kvasa, sa malo soli. U čemu je tajna dobrog bageta? Dobar baget, pravi tradicionalni baget, da bi se izradio treba 20 sati. Znači treba se umesiti, da odleži na temperaturi od 4 stepena nekih 16 sati i posle nam treba 2,5 do 3 sata da izađe gotov proizvod. I moramo da kažemo, oni veliki hlebovi koje vidimo, koji su dužine po metar, to nije baget. Tradicionalni baget je 60 cm i treba da ima 5 rezova. Imate 8 članova praktično, srpska ekipa. Recite mi, sa kakvim željama i nadama odlazite u Francusku? Pa s obzirom da smo mi outsideri, pošto prvi put nastupamo na tom evropskom takmičenju, dolazimo na njihov teren, idemo sa njihovim najjačim oružjem protiv njih, daćemo sve od sebe, jer to što radimo, stvarno volimo što radimo i radimo srcem i nadamo se da ćemo doći do dobrih rezultata, uz malo sreće, možda i neku medalju. Ponekad je bolje biti outsider pa da iznenadimo. Ja samo da kažem da će na kraju naš tim spremati i umetničko delo. Ono što sam uspela da saznam, to je da će ono biti visoko 1,5 m i široko čitav metar. Mora da bude iz nekog istorijskog događaja, iz naše istorije, a šta je, nisam uspela da saznam, tajna je do takmičenja. Ana? Hvala, Majo. Temperatura vazduha se u skorije vreme neće spuštati ispod 30 stepeni, a često će ići i preko 40 podeljka Celzijusove skale. Zato je naša sledeća gošća Vera